Batmani, Spajdermani, princeze, dobre vile. Jedna Pipi, Pocahontas, futbaleri. I ove godine defile stotine i stotine nasmejanih i ponosnih klinaca, doduše u okviru dvorišta jagodinskih vrtića iz pandemijskih razloga, što svakako nije umanjilo lepotu prizora zbog koje je svaki slučajni prolaznik zastoj osmehnuo se, jer ovo je njihov dan, kada su obeležavajući dečiju nedelju stavili svima do znanja da je dete dete, da ga volite i razumete, kako i glasi ovogodišnji slogan manifestacije. Dečja nedelja, koja je uvek prve nedelje oktobra meseca, je nešto možda najvažnije za mališane i za njihove roditelje, ali i za nas kao predškolsku ustanovu i za same vaspitače, jer se svi radujemo toj dečjoj nedelji, ali ono što se mora izdvojiti uvek u dečjoj nedelji, to je taj maskenbal, centralna manifestacija čitave dečje nedelje, iako nije na odmet pomenuti sve ono drugo što je u okviru dečje nedelje, ipak maskenbalu se deca najviše raduju, pa i mi, vaspitači. Ove godine smo se potrudili da roditelji malo više učestvuju sa decom u izradi maski, da budu kreativni, da daju mašti na volju, ali da ispune te njihove želje i ono što bi oni voleli da budu na samom maskenbalu. Deca su po pravilu najviše oduševljena ovim danom i prilikom da obuku maštovite kostime koje pripremaju sa svojim roditeljima. U što si se ti maskirala? U Dalmatinca. Jesi to gledala, onaj crtani film, pa ti se dopalo? Da. Koliko ima Dalmatinaca veše? 101. Šta radi kauboj? Jaše konja. I šta još? I ste i šerif neki, jel tako? Imaš i značku? Da. Mama mi je pomogla da se spremim za maskenbal. I šta si ti danas na maskenbalu? Princeza. Jesi ranih godina isto imala lepe kostime na maskenbalu, jel se sećaš? Da. Šta su sve bili tvoji kostimi? Moji kostimi su bili princeza Nela, pa šumska vila, pa sam bila Ana i sad princeza. U što si se ti maskirala? U mladu. Kako se zove ovo što imaš na sebi? Venčanica. A ko te je tako lepo sredio za venčanje? Mama. A gde je tvoj princ? Jel si ga našla već? Ne. Jel ga tražimo? Da. Šta ćeš da budeš kad porastiš? Prvijel. Futbaler, jel tako? Jel si zato se danas maskirao u futbalera? Da. Kog futbalera ti najviše voliš? Partizana. Harry Potter. Ko je bio Harry Potter? Jel čarobnjak? Da. Šta je još imao Harry Potter? Štapić. A ovo na čelu, šta ti je? Munja. Jel ti voliš da gledaš Harry Pottera? Da, mama će mi pustiti za vikend da gledam film. Pored maskenbala kao krune dečije nedelje, tokom petodnevne manifestacije deca predškolske ustanove Pionir u Jagodini se upoznaju sa konvencijom o pravima deteta, imaju muzički dan, zatim dele igračke jedne drugima i učestvuju u sportskim igrama koje osmišljavaju zajedno sa svojim vaspitačima.